Za novi gradski poslovni kompleks i nova vodovodna mreža dužine 600 metara. Poslednji radovi su pri kraju. Tu šahtu ćemo ovih dana završiti i imat ćemo novu mrežu od nekih 600 metara. Znači, svi su oni koristili ovde staru piroteksovu mrežu, mi smo imali velike gubitke, jedna potpuno neregularna situacija. Znači, ugradili smo novu mrežu za potrebe tržnog centra pre svega, ali tu imamo još 4 nove firme i 4 nova korisnika koji će se snabdevati sa te mreže. Tako da smo napokon uspeli da malo zavedemo red kada je ova infrastruktura u pitanju i kada je ovaj deo grada u pitanju. Do sutra će biti završena šahta, verovatno će tu biti ove oznake radi sigurnosti još nekoliko dana dok taj beton osvrsne, ali u svakom slučaju do sutra će biti taj posao završen. Koliko vidim, sledi asfaltiranje veoma brzo svega ovoga, tako da se nadamo da ćemo tamo sledeće nedelje imati potpuno regularnu situaciju kada je u pitanju regulisanje saobraćaja. Ovo su i poslednji predviđeni radovi u gradu ove godine, a ekipe vodovoda nastavljaju sa aktivnostima u selima. Radi se u Izvoru, ali i u Petrovcu, selu u kome je tokom leta bilo problema sa vodosnabdevanjem. Do kraja godine trebalo bi da se radi i na mrežama u Sopotu i Gnjilanu. Još jedno selo u sistemu gradskog vodovoda za 20 dana. Dosta smo bili aktivni u selu Nišor, bukvalno smo u nekim završnim aktivnostima, 100 metara nove mreže treba da se uradi i od ponedeljka ćemo krenuti sa ugradnjom vodomera. Znači, to je nešto što bi trebalo da bude sledeća naša velika investicija, odnosno preuzimanje tog vodovoda ili ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji selo Nišor. Pa mesecima smo tamo radili, bilo je dosta posla, dosta zapušten seoski vodovod, ali kažem, nadam se da smo i taj problem rešili i da možemo za 15-20 dana da kažemo eto i selo Nišor će imati, nadam se, uredno vodosnabdevanje. Ima još sela kandidata za priključivanje na mrežu, pre svega Srećkovac i Činiglavci, kaže Nikolić. Godišnje će, navodi, zbog obimnosti posla i neophodnih ulaganja na sistem priključivati po jedno ili dva sela.